Brate moj lepi. Brate moj. Odi si. Samo nemoj na moj račun, zato što te poštujem, volim što si sportista. Mislio sam da te poštujem, majke, sad ne znam zašto se... I ja sam mislila da tebe poštujem, nemaš potrebe da ubacuješ glupe izjave jer me ne poznaš. Znači ja, od kad sam ušla, sam ti rekla par stvari i srce me bolilo što si emotivan, što si plakao. Pa dobro, jesam plakao, to je moja stvar. Pa tvoja stvar. Znači ja sam ti lepo rekla da bi ti meni rekao kao koeficijent inteligencije ne merljiv. A koliko je tvoj, majke ti 12? Koliko je tvoj, 2,45? Zavisi naš... Izvini, ne, 2,38. Ne, mislim da si pao. Bolje da tu sezonu uopšte nisi skakao. Znači, nemoj sa mnom uopšte, jer to je jako ružno. Ja ne mogu. Jako ružno. Ajde, ružno je, prvo. Šta? Ma ja sam znala. Ružno je. Šta je ružno? Pa sve je ružno. Ajde. Ako ti je ružno, onda idi. Ružno je što, pa ja ću da idem, meni Pa to što idi, nije. brate. Pa mogu odmah da odem, meni to što nije. Što za mene briga, nije ovo moj reality, idi. Pa to ti pričam. Pa i ja ti pričam. Znači, bez razloga da me vređaš, nećeš. Pa tebe niko nije vređao, šta je to? Ti si me vređao, rekao si da je koeficijent inteligencije ne merljiv. Ako si normalna, shvatit ćeš neke stvari, ajde. Pošto vidim da imaš sve informacije, znači gledala si do sada sve i imaš sve informacije. Normalno, pa jok, ne, bila sam napolju, a gledala sam u plafon. Da se zezam ovde, da je bilo relativno okej i relativno dobra zezanja. Da. Nije ti ni bilo ni relativno okej, ni relativno dobro zezanje. Šta? Zato što ti si gledao sebe i uopšte nisi gledao druge situacije u kući. Pa dobro, možda zato što nisi imao prilike da vidim nešto mnogo loše. A što? Šta je sad mnogo loše? Pa mnogo je loše što sad odjednom 3 ujutru i mi sad pričamo o svemu i svačemu, o raznim stvarima, ne vadi se ružna reč iz usta. Ako to ono što treba ponudimo Srbiji u ovom momentu, uzmemo